Dobar dan, pozdrav našim pratiocima emisije TV5 Friendly. Pozdrav od nas iz Husea i danas ćemo preći jednu kratku temu kao što svake godine sa pojavom ovog letnjih i toplih dana. Apelujemo na vlasnike kućnih ljubimaca koje svoje ljubimce ostavljaju u automobilima da to ne rade iz prostog razloga što je temperatura u automobilu u vreme sunčanog letnjeg dana, kada je spoljna temperatura 30, zna da dostigne temperaturu i do 57 stepeni i najčešće može da bude okidač za toplotni udar kod psa. I prošle godine i svake godine napominjemo da najčešće vlasnici to rade da iskoče negde kratko do banke, do pekare, da završe nešto i da se brzo vrate do automobila, čak i ako je pre toga radila klima, jako brzo se ta temperatura penje i može da bude, da dođe, da kažem, i do smrtnog slučaja kod psa. Zato vodite računa i najbolje ako imate neke obaveze, završite ih, pa posle izvodite kućnog ljubimca ili ako već idete sa nekim, da neko bude prisutan u kolima, jer viđemo to iz dana u dan i te se situacije stalno ponavljaju. Vodite računa jer cilj svih nas je da oni žive što duže i da što duže budu sa nama. Još jedna stvar vezana za to, za ove vrele letnje dane jeste save da se psi ne izvode u šetnju od 11 do nekih 18 časova, možda kratko da piške na travu jer je asfalt vreo, pogotovo kada je duži niz dana sunčano i visoke temperature, podigne se temperatura asfalta i šapice, odnosno jastučići na šapicama mogu da izgore, mogu da budu i ozbiljne opekotine i da prosto imate situaciju da ljubimac mora da bude u stresu i da ga vodite kod veterinara, da to sanirate. Znači, savetuju se neke šetnje rano ujutru i što više vode, da pac ne dehidrira, da se vodi o tome računa i kasno uveče kad već malo prođe vreli period da se pas onda izvede u šetnju. Eto, to su neki kratki saveti s obzirom da ide ta nastupa taj period vrelih letnjih dana i naravno u buduće pričat ćemo i o tome o putovanju i šta vam sve treba da vodite psa sa sobom na putovanje. A što se tiče nas iz Husea, uvek smo otvoreni za pitanje i za savete, možete da nam se javite i sve naravno o Huse asortimanu pogledajte na www.huse.com, to je sajt koji ima detaljno i sastav i cene i sve ono što možete da saznate od Husea. I naravno da zaključimo na kraju, nemojte ostavljati vaše ljubimce u automobilima u vrele letnjim danima, nemojte ih šetati u onom popodnevnom periodu kada je najjače sunce i što više vode, dehidrirajte vašeg psa i uživajte sa vašim ljubimcima.